Potraga za 27-godišnjim Splićaninom Matejom Perišom, koji je nestao u noći između 30. i 31. decembra, nastavlja se i dalje. Nakon 50 i više dana intenzivnog traganja za ovim mladićem koji je ujedinio čitav region, nije se daleko stiglo. Istraga kao da tapka u mestu. Iz dana u dan pojavljuju se nove navodne informacije i dezinformacije. Porodica i dalje čeka. Na ivici snage. Mnoga udruženja su se uključila na svoj način u potragu za Matejom Perišom. Jedan od njih je Igor Jurić, predsjednik Centra za nestalu i zlostavljanu decu. Uključeni smo, mislim, nama su glavne delatnosti. Da, spekulacije je bilo da je živ, da se negde nalazi, da se negde krije, da ima neke razloge druge. Šta vi kažete, imate li vi neke informacije? Nove informacije, nažalost, nemam. Ja bih jako voleo zaista da je to istina i da je on viđen bilo gde. Nažalost, te informacije koje su stizale do Srbije, da je on viđen negde u Minhenu ili u nekim drugim gradovima, zaista teško je poverovati uopšte da je tako nešto moguće. S obzirom da poznajem eto i oca i s obzirom da znam neku njihovu situaciju, sigurno je da je bilo gde trenutno javio svoje porodici i uopšte tu ne vidim dilemu i da sigurno ne bi šetao tek tako ulicama, a da se ne javi. Naravno da je svaka informacija bitna i dobro je ako ljudi primete osobu koja liči na Mateja da to jave, ali nažalost to je teško moguće. Iskreno, posle ovoliko vremena, posle svega što se izdešavalo, posle potrage koja je trajala sad već 50 dana, lično mislim da bi bilo spas za porodicu pre svega da se telo pronađe. I to je jedina nada koju ja danas polažem neke svoje iskustvo i neko svoje viđenje stvari. Naravno, opet, siguran sam da sam Nenad, Matejev otac, ne misli tako i ja bih verovatno na njegovo mesto, i to tako treba i da bude, tu nadu držao do samog kraja i samog saznanja, jer on je otac i sigurno će se boriti do kraja da pronađe živog svog sina, ali je, pričam iz svog iskustva, bilo bi jako važno samo da priča dobije epilog, jer bez epiloga nema ni mira. Nema mira za tu porodicu i to vam pričam iz sopstvenog iskustva i zbog toga eto, duboko se nadam i verujem da će se epilog desiti i da će se telo pronaći ili sam Matej i da će napokon Nenad sa mirom otići u svojoj kući i dalje već nastaviti život. Jer ovde mislim da vi to kao psiholog, ako se ne varam, jeli, jako dobro razumete. To je priča koja nema kraja. Dakle, to je priča koja se konstantno vrti u krug. I zbog toga je nama bilo bitno da mislim, ja se ne bih mogao ovim baviti, čime se bavim, da priča nije imala kraj. Tako. Jer ta nada koja te drži, gde ti stalno misliš, gde svako ko otvori vrata je možda Tijana, svaki put kad pozvoni telefon, možda je opet neka informacija vezana za Tijanu, ti tu ne možeš. Mi smo dobili saznanje koje je izuzetno bolno, koje je izuzetno teško, saznanje da je ona stradala na jedan jako težak i grozan način, ali je saznanje gde mi danas sa tim smo se morali pomiriti, gde mi danas možemo, kada nam je za to potreba, da odemo, da se isplačemo, zapalimo sveću, pa da se smejemo iznad sa nekim pričama i uspomenama iznad Tijaninog groba, ali ta neizvesnost i ta nedoumica i to saznanje da u stvari ne znaš ništa je stvar koja tiho, ubija. Tiho i polako ubija. Eto, ja sam imao priliku da pre neki dan upravo razgovaram, otišao sam do roditelja Barbare Vitez, koja se također ni do dan danas nije pronašla, devojčica iz Sente, i razgovarao sam sa roditeljima i želim da ih uključim u naš rad i oni također, eto, žive u toj nekoj neizvesnosti. Ja želim da postanu deo centra i da budu tu sa nama i pristali su, eto, na prvo neko moje pitanje i nadam se da ćemo uspeti da im bar na taj način, uključujući njih u rad i ono sve što radimo, da će im biti bar za nijansu lakše. Eto,
tako se nadam da ako se i ne pronađe sam Mateju, šta zaista ne želim ni da ne pomislim na to, nadam se da će Nenad možda jednog dana zajedno sa nama iz Hrvatske raditi neke slične stvari, da se ovo ne ponovi nikada više, ovo što se njemu desilo. Igore, hvala vam puno. Hvala vam.